E sad, koliko se ti i Filip dobro poznajete, sad pazi ovo, Aleksandra. Sad imam vrlo delikatnu situaciju. Dobro. Imam za tebe pet pitanja. Znam odgovore na svih pet pitanja. Ako Kako? Ne budeš odgovorila na 1, 2, 3, 4, 5, 6 pitanja. Ako ne budeš odgovorila tačno na jedno pitanje... Neću da pijem ništa. Nećeš da piješ, morat ćeš da džuskaš uz... Da baciš jedan rep ovde, Đuskević. Imamo i ovde blagu rekvizitu. Pa nisam baš vešta. Malo, samo malo, neki idemo na Mars, može. Ako ne odgovoriš tačno. Ajde, vidjet ćemo potrudit. Imam tačne odgovore, pazi. Dobro. Pitanje broj 1. Ovo mi je poslao Filip, nadam se da je ispao čovek i da ti nije rekao, pošto mi je ovo poslao kad ti nisi bila tu. Gde se dogodio prvi poljubac? Prvi poljubac u našem stanu. Tačan odgovor, bravo. Molim vas, aplauz. To je tačan odgovor. Koji je Filipov omiljeni muzičar? Muzičar? Pa... Đorđe Balašević. A mnogo voli Dinu Merlina. Baš. Bravo! Oba je stavio, oba je stavio. Evo. Pa znam. Ja sam doskora, pa kada ću poslije. Kog dana ste se upoznali? Kog dana? Pa, pričali smo jednom prilikom o tome kako smo se upoznali. Pa to baš nije bilo prvi put kada smo se upoznali, jer ni on i ja ne znamo gde smo se sreli tog prvog puta. Negde smo se pozdravili i upoznali, ali ne znamo. Ne znamo tačno gde je prvi put se to desilo. Zato što je bilo mnogo pre nego što smo počeli da se zabavljamo. Jeste sigurna ovaj odgovor? Ali, sigurna sam, da. Ne znamo gde smo se tačno upoznali nekada davno. Smo se upoznali, neko nas je upoznao. Morali ste se upoznati, pobogu, pa niste se sreli, počeli živite i čao, možeš ući. Nekad smo se negde upoznali pre nego što smo počeli da se zabavljamo, možda godinu dana pre toga, ali... Bio je mrak i bili smo pijani. Tako ne. Ne, i on je napisao, ne sjećam se tačno kad smo se upoznali. Pa ne znamo, pričala sam o tome nedavno. Idemo dalje. Imaš još samo tri pitanja, pazi. Da ti ono kao se ne računaš, koja je poznata ličnost njemu lepa? Mislim, koju on ženu doživljava kao lepu? Koja mu je neki kao simbol lepote i to da... Jao, na primer... Mislim da znaš da je rekao. Jessica Alba. Jeste. Ili jeste? Jeste. Čekaj, stara ti ništa nije rekao. Nije mi rekao. Mogu da budem iskrena. Mogu da budem iskrena. Da. Njemu je stigla poruka juče i njegov telefon je bio ovako kod mene u ruci. Njegov telefon je bio ovako kod mene u ruci. Da. To je normalna stvar. Ne. Da držiš njegov telefon. Nešto je bio kod mene. Ja sam uzela telefon jer smo sedeli u kola. Sjeli smo u kola i ja sam uzela i ovako bio kod mene. I stiže poruka. Ja vidim, rekao, piše ti Ognje nešto. Ne, daj mi telefon. Ja kažem, što da ti dam telefon? Gole slike standardno razmenjujem. Zašto ne mogu da mi je vidim? Kažem, ne. To smo mi s bradom i brkama, najopasniji. Nešto u pitanju, nešto za emisiju. Ja sam rekla, okej, neću da se mešam. Dobro, imaš za pitanje, pa ćemo vidjeti. Koje mu je omiljeno jelo? On voli mnogo da jede, svašta voli da jede, ne znam. Voli, najviše voli kineski da jede, azijsku hranu i to. Tačno. Kineski dim sum i sušiš. Dim sam, dim sam. Dim sam. Ok, dim sum. Dim sam. Ok, pisao i suši, ali priznajem, ok. I posljednje pitanje. Ako je ovo znaš, znači, stvarno, mislim, baš lepo pričati. S koliko godina je on izgubio nevinost? Pa izvini priče. Ali znam. Kako znaš? Pa znam, rekao mi je. Nije ti rekao sad, nego ti ranije rekao? Ranije mi je rekao. S koliko? 15. S 15 godina? Ali ti rekao i s kim? Rekao mi. S kim? Pa ne, mogu da kažem. Pa mora, to je kompletno pitanje. A nije bilo to pitanje. Nije bilo sa kim? Sa koliko godine? Ne daš se prevariti, ne daš se prevariti. Bravo, dobro je, dobro je. Koliko se ja sećam? Stvarno se dobro poznaje. 15, 16, tu negdje. 15 godina, piše crtica 15, ne mislim na minus 15, nego 15 godina. Bravo. Ne moram da ljuskam. Bravo, svaka čast. Znači, evo, spasili smo te. Bili smo spremni za jedan, idemo na Mars. Inače, bi mi smela.